Marija, dobro jutro, nešto slabije te čujem, ali nadam se da je sve u redu sa vezama. Kao što si rekla, mi smo u čitaonici Narodne biblioteke, sa nama bibliotekar Milan Jovanović, čovek koji je u ovoj ustanovi kulture zadužen za savremene tehnologije. Još u januaru su pokrenuli jedan projekat, konkurisali kod ministarstva, znamo šta se sve izdešavalo, međutim u Narodnoj biblioteci Pirot su bili uporni, nisu odustajali i čućete, ne kroz projekat, ali će sve ovo uspešno biti realizovano. Milane, o čemu se radi? Kao prvo, dobro jutro vama i vašim gledalcima. Pa kao što ste rekli, mi smo u januaru konkurisali sa bibliotekom Milutin Bojić iz Beograda i još 22 ustanove kulture iz Srbije. Pokrenuli smo taj projekat digitalizacije, nažalost projekat nije prošao, ali smo eto mi iskoristili ovu pauzu tokom pandemije korone da pokušamo samostalno da ceo taj projekat nekako izguramo. Nabavljen je NAS uređaj za biblioteku, iz biblioteke Milutin Bojić pružili su nam podršku i pomoć oko odabira i programa i softvera koji se tiču obrade knjiga i mi smo u junu započeli ceo taj projekat samostalno. Kolekcija digitalne građe Narodne biblioteke Pirot, znači dostupna je na sajtu digitalna.nbp.org.rs. Mi digitalizaciju građe radimo već duže vremena, možda zadnjih 10 godina, ali eto sada se pružila prilika da svu tu građu stavimo na neke sopstvene servere i da ona bude dostupna našim korisnicima. Da pojasnimo, od ranije imate skenere, onu opremu koju ste vi već imali, ovde se radi o serveru i zahvaljujući eto biblioteci Milutin Bojić, kažete, neki programi, softveri koji će omogućiti lakšu i digitalizaciju, a pretpostavljam i korisnicima lakši pristup. Znači, nabavili smo te programe koji su inače besplatni i to je nama dobro došlo jer svi znamo kako ustanove kulture imaju problema sa finansijama. Trenutna, znači, kolekcije koju mi smo radili u poslednjih 3 meseca ima oko 200 i nešto jedinica zasebnih digitalizovanih, tu je preko 20.000 digitalizovanih strana, imamo monografske i serijske publikacije, od monografskih publikacija su publikacije vezane za istoriju, geografiju Pirota, etnografiju, sport, književnost, narodna pripovedanja, dok od serijskih publikacija, evo izdvojio bih, na primjer, Pirotski zbornik koji je u poslednje vreme postao i naučni časopis, znači članci u Pirotskom zborniku imaju svoj doj broj, pohranjeni su na srpskom citatnom indeksu. Tu je isto Naš istok, to je novina koja je izlazila u periodu od 1932. do 1936. gde će naši korisnici i svi oni koji posete tu našu digitalnu kolekciju moći će da vide kako su građani Pirota živeli u to vreme, koji su bili njihovi problemi i kakva je bila politička situacija i u državi i lokalno u gradu i na globalnom nivou. Svi oni koji, na primjer, pišu knjige, traže neku građu, da li je potrebna neka registracija, kako će to biti dostupno, jer znam da su te stvari dragocene, praktično od kuće, jednim klikom, ko se onako solidno snalazi na kompjuteru, moći će sve to da ima na dlanu, što se kaže. Nije potrebna, znači, nikakva registracija korisnika, građa je dostupna svima, potrebno je samo da imate internet i vi sa svog računara, tableta, laptop, pa ili pametnog telefona možete da pristupite iz bilo kog dela sveta našoj kolekciji. Sva građa je kompjuterski obrađena, digitalizovana, mašinski je čitljiva, što znači da korisnici mogu da tu građu pretražuju po pojmovima i bukvalno u par sekundi da tih 20.000 i više strana teksta koje trenutno imamo pretraže pojam koji ih zanima. Za sada, hajde to da pitam, pošto je projekat sa bibliotekom Milutin Bojić, da li neki od njihovih sadržaja, da li su dostupni za naše korisnike i obrnuto, ili kako stoje stvari? Znači, oni imaju potpuno isti projekat, ali su to pokrenuli pre par godina, njihova digitalna kolekcija je takođe
otvorena, dostupna je svima, može se pretraživati na njihovom sajtu, sajtu biblioteke Milutin Bojić. Na princip isti. Pretpostavljam, rekli smo, i ranije ste krenuli sa tom digitalizacijom, da ćete kontinuirano dodavati nove naslove. Da, mi ćemo nastaviti u planu, ono što trenutno radimo je digitalizacija razglednica kojih imamo oko 170-200 komada i naši korisnici i svi oni ostali koji pristupe sajtu moći će znači, da pregledaju u narednih par nedelja te razglednice kada budu otpremljene. One su zanimljive zato što na njima možete vidjeti kako je Pirot nekada izgledao, možete pročitati pojedine razglednice, znači na sebi sadrže tekst, filatelistima isto možda zanimljivo jer sadrže i poštanske marke iz tog vremena. Pravo blago je. Pravo blago za sve one koji žele da istražuju. Dobro, ta zavičajna zbirka je, pretpostavljam, odlično pokrivena ili je to već završen posao? Kako se nije završen posao, mi i dalje radimo, koleginice vredno rade i sa naučnog i sa zavičajnog odeljenja, građa se istražuje sve što smatramo da je značajno za Pirot i okolinu, mi ćemo digitalizovati i to će se naći na tom serveru. Eto, poštovani gledaoci, lepe vesti, pokušat ćete da ponovimo Adresa je digitalna.nbp.org.rs. Imaćete tu informaciju. Milane, da iskoristim priliku, ti si ovde s koleginicom u ovoj čitonici, korona, moramo da pohvalimo ljudi iz biblioteke, zaista i viziri i ove maske, sada smo skinuli masku zbog razgovora, primenjuju se sve mere, da li Piroćanci manje ili više čitaju ovo doba korone, kada pretpostavljam sada manje, lepo vreme, leto, ali tamo u martu, aprilu, kakva je bila situacija? Pa, kada je bila ta pauza, nismo imali rad sa korisnicima, nažalost, ali smo se potrudili na neki način da im ponudimo te digitalne kolekcije koje su dostupne i preko kojih su oni mogli da dođu do određene vrste građe i da čitaju. Sada se sve vraća u normalu, i kao da korone nije ni bilo, korisnici dolaze normalno, knjige se uzimaju, čita se. Tako, šta je najčitanije, ajde da pitam. Trenutno možda ta nova aktuelna izdanja koja idu možda dobitnik Ninove nagrade, poslednji, ne znam, sada trenutno ide sajam, idu nova izdanja, traži se od naših uvek Jelena Bačić, Alen Pić, Murakami i tako. Eto, Marija, poštovani gledalci, čuli ste, zaista lepa stvar, ja sam imao priliku da vidim kako to izgleda i svi oni koji vole istoriju, koji nešto pišu, bit će ovo dragocena pomoć, sve vidljivo, sve čitljivo, bez muke će moći da dođu do nekih sadržaja, ranije ste morali da dolazite u čitonicu, da rentirate te knjige, da zapisujete, fotografišete, a sada je sve dostupno praktično na jedan klik. Marija, toliko za ovo jutro iz Narodne biblioteke.